Vidi, vidi, vidi. Kako ću bez tebe? Moraš i ti toliko. Kadar da uđem. Polako. Ovo ne voliš da ga snimiš. Znovu krećeš, brinim, onako. Pa, čekaj da ti slikaš, ja ga Gde da pošalje Marijana? A, si ga snimao, brate, ali ga švenkuješ. Da si uopšte... Ajde, za neošte ili snimaš. Ajde, živu, živu.